je ustupila njegova porodica. Toliko tih pričica ima, neću da vas s time zamaram, jer sam dobio kratak vremenski, da kažem, period da izložim ono što sam htio da kažem. Međutim, finiširat ću ovako sa nekoliko rečenica. Izložba koja je napravljena pre 2 godine, bila je predstavljena na radio Bum Bum, imate prilike da to nađete na YouTube-u. Bila mi je srećne ruke, gospođa Svetlana Blagojević, urednik, i ja sam posle toga prošao sa tom izložbom kroz 13 lazarevačkih škola, svih, znači lazarevačkih škola, osnovnih i srednjih, i bilo je preko 4000 posetilaca, počeo od profesora, učenika, pa čak i pomoćnog osoblja. Držao sam časove istorije koliko je to moguće, jer ja nisam ekspert za to. Malo pre pomenuti pukovnik Pršić je izuzetan poznavalac Kolubarske bitke. Posle toga izložba je još na nekoliko mesta bila u Lajkovcu, bila je u biblioteci, bila je u Centru za kulturu Lazarevca, Centru za kulturu Lajkovca, tako da je negde oko 5000 ljudi videlo. Nadam se da će doći i u malu salu doma JNA, bar mi je tako obećano u toku sledeće godine. Mogu bi da vam pričam do ujutru, ali red je da još nešto i prigrizete i pogledate ovo na sajmu što ima. Još jedan put velika zahvalnost gospodinu Matiću, i moje udruženje se zove Naše ognjište. 2008. je registrovano, imamo pečat, takođe ne damo nikom, radimo koliko možemo. Što nas više bude, više ćemo sačuvati za naše mlade, za ovu decu, da saznaju kakvi su im preci bili. Jer ko ne zna kakvi smo preci bili, neće imati budućnosti. A ja se nadam da će, zahvaljujući i Željku Utvaru, zahvaljujući našem prijatelju koji je tamo sa Željkom iz Prela i Posela, i nas, Dragiša, i nas koji ovo radimo, naravno i ovo udruženje za borbu protiv bele kuge, nadam se da ćemo uspeti našoj deci i budućem potomstvu da prenesemo sve ono što znamo, ili bar deo toga. Ali dok nije zapisano, kao da nije ni postojalo. Hvala vam puno na pažnji i živeli, vidimo se neki drugi put. Izvolite. Molim. Ne, Milunka Savić nije iz našeg kraja, to je već bliže tamo. Milunka iz Jošaničke banje. Ja ću zamoliti gospodina Željka da dođe i gospodina Dragišu Simića. Bolje da dođu nego da ih privodimo. Samo jedan trenutak. Ako iko ima manec da čuva ovu zemlju Srbiju i da o njoj nešto lepo kaže, to je naš Dragiša Simić. A ja ću Dragišu zamoliti da kazuje nešto što je njemu amanet ostavio Dobrica Jerić. A radi se o nečemu što smo mi, ali nam ne priznaju, nego mole nas da budemo mi. A kad se mi ponašamo onako kako se mi ponašamo, oni kaže vi se ne ponašate. Pa ću ja zamoliti Dragišu da kaže kako je to naš čuveni Dobrica Jerić poredio nas i Evropu. Hvala lepo. Evo, poštovani prijatelji, uvaženi gosti, dragi moji drugari, pozdravljam pukovnika Đošića, koji je preleteo čitavu planetu, a naravno i mog velikog prijatelja koji vodi računa o beloj kugi, tako da se da je velika pretnja Srbiji i to biološko izumiranje. Mnogo više umre nego što se rodi, pa bi ja dao akcenat i naravno na taj slučaj da se deca što više množe u Srbiji, jer nam preti nestanak. A kad je već napomenuo Boban pesmu koja nosi naziv Posrnula si Evropo od velikog našeg srpskog pesnika, književnika Dobrice Erića, i baš mi je drago što ćemo to čuti ove prilike. Posrnula si Evropo, uzalud raskošni gradovi i ostrvlje koralno, truliš
iznutra, Gospo, i srozavaš se moralno. Zar i ti u hajku, u srbobrst, u toj lordovskoj odeždi, u svom gospodskom ruhu, pobedili smo zajedno kukasti krst, a sad se priklanjaš vampiru, zloduhu. Nije nam zbog Beskorenovića Amerikanaca, koji još boluju od zlatne groznice severne. Oni su ubili 50 miliona Indijanaca, pa nemaju više o čemu da prave kao bojce westerne. Nije nam zbog azijskih i drugih osvajača. Znam da ni tebi ne prija baš mnogo pesmanjina. Poželeli su se srpskih robinja i harača. Hteli bi da danak u krvi traje još 500 godina. Nije nam zbog ostrovljenih Švaba i pape Jovana trećeg, petog, sedmog, čije žezlo je kama. Oni su odavno okrvavili njuške i šape u srpskim avlijama, u srpskim svetinjama. A zašto ti, Evropo, gorda, ledena, koju smo ubrajali među svoje božice, zašto ti protiv Srba, protiv čobana, protiv bedema koji te zaklanja od azijske groznice? Pala si i ti s berlinskim zidom. Misliš da se uznosiš, a ono potanjaš. Šta bi sa tvojim ponosom i stidom, a šta tek s Bogom kome se tobož klanjaš? Stići će te naše jame i Golgote i zemlja suzama i krvlju posoljena, ako tvoji potomci skroz ne porobote, ispaštaće te do sedmog kolena. Posrnula si, Evropo, uzaman raskošni gradovi i ostrvlje koralno, ruliš iznutra, Gospo, i srozavaš se moralno. Neka je slava velikom Dobrici Eriću. Hvala lepo. Hvala. Mi pričali smo do sada o prošlosti. Ja ću zamoliti kratko da naš prijatelj Željko još neko slovo, neku reč kaže o našoj boljoj budućnosti. Jer ide zima, a Srbima ide proleće i ide svetla budućnost. Hvala vam najlepše na tome. Ovo, jeste velika istina da nešto što se desilo 2000 godina nastavlja, 2000-te nastavlja da se širi do dan danas. Nećete verovati, pošto sam 20 godina u svetu arheologije, šta god se zakopa danas u Srbiji, izađe arheologija, i to jako ozbiljna, artefakti koji ne mogu više da se sakriju, koji ne mogu više da se slažu, da pripadaju nekom drugom narodu. U Nemačkoj se kopaju fibule koje imaju 4 ocijela sa krstom, koji je čisto srpski znak. U Bugarskoj, u Rumuniji, u Grčkoj ne može više niko da nas laže. Ja sam imao, evo reći ću vam sad, u septembru ove godine izložbu u galeriji RTS-a, velikoj galeriji, koja se zvala Civilizacija ognjišta. Nažalost, moji prijatelji koji su čuvari ognjišta u toj organizaciji nisu trenutno mogli da dođu danas, ali ću ispomenuti s pravom. Šta smo uradili? Ja sam sa nekih mojih stotinjah originalnih artefakata vezanih za srpsko ognjište 19. veka uradio
jedan veliki ćošak galerije i uradio sam 4 opisa vezana za ognjište. To je bio apsolutni šok za javnost, zato što smo izložbu nazvali Civilizacija ognjišta. Šok je bio do te mere da su sa Filozofskog fakulteta došli, neću imenovati Đukele jer me ne interesuju, znaju oni jako dobro ko su, i tražili su da se zabrani izložba u galeriji RTS-a koja se zove Civilizacija ognjišta i nosi čisto srpsku priču. E, to vam govorim u javnosti sada jer vidim da ne znate. Naravno da je Bog tu bio jedini, ja sam sam u ovom svetu i u ovom poslu, samo me on čuva i nije dozvolio da se to prekine. I izložba je trajala mesec dana i mnogi su je videli do te mere da je Akademija nauka posle moje misije u kojoj sam govorio o vezi Srba i Vinčanaca izdala javno obaveštenje da ipak Srbi nisu došli na Balkan, nego da su tu autohtoni narod. To je nešto, slobodno aplaudirajte, to je nešto, ja kažem, meni je sam Bog dao da eto, ja sam želeo da studiram arheologiju, meni moji nisu dali, pričali su, Bože, da budeš diplomirani kopač, šta ćete to u životu, i eto, kako to Bog namesti, ja sam u toku studija arhitekture isključivo se bavio arheologijom i to i dan danas radim. Da bi, eto, u ovom mom životu iznedrio istinu o srpskom narodu kao apsolutno najjačem i najbitnijem u Evropi. Verujte mi dobro, sve moguće analize koje smo radili, geološke, analize artefakata, keramičkih zdela, posuda, vinčanskih figurina, utvrdili su da je celokupna ljudska civilizacija evropske kulture nastala u centralnom Pomoravlju. Tu odakle je iznedrena vinčanska civilizacija, zašto? 5.500-6.000 godina pre nove ere, kada smo utvrdili postanak vinčanske civilizacije, utvrđeno je da su se oni širili velikim rekama, na zapad Savom, na istok do Crnog mora, na sever Dunavom. Ja sam na poslednjem predavanju, zamolit ću vas ako budete imali volje da odgledate na YouTube-u je predavanje, traje oko sat i po, nazvao sam ga Ukradeno sećanje Srba. Nećete mi verovati, identično predavanje sam imao prošle godine, pogledalo ga je 10.000 ljudi, sad je već oko 530.000 ljudi pogledalo, meni svakodnevno zvoni telefon, 30-40 ljudi me zove i traži nove informacije. Počeli smo da se budimo ozbiljno. Ozbiljno smo počeli da se budimo, nema više nazad, nema više stajanja, nema više kraja. I ono što me većina iz Evrope, iz Kanade i Južne Amerike zovu i samo kažu, Željko, molim te, čuvaj se, trebaš nam. To nije u mojim rukama, to je što se kaže u Božjoj moći, koliko budem trajao, toliko ću se baviti istinom pre svega. Budite preponosni što ste Srbi, nosimo neverovatno težak i veliki krst. Za posljednjih 2000 godina to jeste krst, ali krst je, moram da kažem i ovom prilikom, mnogo jači i mnogo vredniji srpski simbol od hrišćanstva, jer nije hrišćanstvo Srbe kultivisalo, nego su Srbi kultivisali hrišćanstvo. Sve moguće tradicije koje imamo u hrišćanskoj pravoslavnoj crkvi Srbi su nadogradili, zato su sve naše crkve sa oltarima na istoku. Mi se ne klanjamo nikome, mi se klanjamo jedinome Bogu Suncu. Zato je katolička religija veštačka tvorevina i oni se okreću Vatikanu, to jest parama. Jedina prava istina je u prirodi i ljubavi. O istoriji bi mogao da vam pričam još jedno 10 godina bez da uzem vazduha. Ako imate neko pitanje, kažite slobodno, bit će mi drago. Zato što, da, hvala, možda nisam objasnio. Sa Filozofskog fakulteta su se pojavili i tražili su zabranu te izložbe zato što sam tvrdio da Srbi imaju genetsku vezu sa Vinčancima, a to oni ne priznaju. Ne priznaju zašto su svi oni školovani mahom u Zagrebu, ti koji vode tu da kažem, organizaciju. Drugo, morate da shvatite nešto. Ja nisam zaposleni u jednoj državnoj instituciji. Većina tih profesora su divni ljudi,
Većina tih profesora su moji veliki prijatelji, ali oni ne smeju javno da istupaju sa tim nalazima i istinom. Ja smem to da radim zato što mi država ne plaća ni za šta i prosto želim da mom narodu, mojim Srbima, koji su stvarno božanski narod, predočim jednu istinu da više ne smemo da se stidimo svojih korena. 20. vek je bio najkrvaviji vek za srpski narod, od Prvog svetskog rata, od Drugog svetskog rata, od 90. godina. Sa svojih vekovnih ognjišta smo sklonjeni nepravdom, ali se vraćamo. Nemojte verovati politici i televiziji, Šiptara na Kosovu danas nema više od 300.000. Svi su raseljeni, većina umire od zračenja uranijuma koje su prosule NATO zlikovci. Bog ih je sam postavio tu gde su da pokupe to zračenje i da poumiru da bi se Srbi vratili na svoju zemlju. Ja sam na zadnjem predavanju imao jedan izuzetan slajd sa leve strane. Ako budete pogledali emisiju, vidjet ćete o čemu se radi. Je karta u granicama Dušanovog carstva iz 14. veka, a tu kartu nisu radili Srbi, to moram da napomenem, radili su Nemci, a sa desne strane je bila prikazana karta Vinčanske civilizacije. Nećete verovati koliko je poklapanje sa Dušanovim carstvom i Vinčanskom civilizacijom. To samo ozbiljno govori ko smo mi, koju genetiku imamo. Ta dinarska krv koja spaja našu Dalmaciju sa Hercegovinom, sa Crnom Gorom i Likom, sve do Kosova, je apsolutno najjača genetika planete Zemlje. Molim vas, nemojte me pogrešno shvatiti, ali jedna od većih prevara, pošto nas apsolutno sve lažu, od što se kaže prvog razreda osnovne škole do kraja fakulteta, kada dajete krv, to nije ni malo da kažem Božije delo, niti vi činite ikome dobro, verujte mi. Naša krv se izvozi za debele pare u inostranstvo, pogotovo za Britaniju. Zašto? Naša genetika je apsolutno vezana za vinčansku genetiku. Nama je Bog dao gen opstanka. I zato je uvek u onim prokletim jamama, golubnjačama na Velebitu i po Hercegovini, da je uvek jedan muškarac ili jedna žena bar ostajalo živo od nekoliko stotina i hiljada bačenih, umorenih Srba. Zašto? Bog ih je namenski ostavljao da bi svedočili istinu. I zato iz logora, iz Prvog svetskog rata imamo nekoliko živih, preživelih, da kažem, Srba koji su mogli da pričaju pravu istinu. I Milunka Savić je jadna u bedi umrla, ali ona tek vaskrsava. Morate shvatiti da je jedno od najvećih zla planete Zemlje upravo političko ustrojstvo zvano komunizam. I gde se ono pojavilo? Pojavilo se u najsvetim i najjačim pravoslavnim zemljama, to je Rusiji i Srbiji. I samo ću završiti, koliko god su Rusi nama braća, i ja prvi to uvek govorim, shvatite samo jedno, oni mnogo bolje znaju istoriju od nas i mnogo je bolje čuvaju. Srbija je Rusima majka, a ne Srbima Rusija. Jer znaju oni da su došli na teritoriju Rusije iz centralne Srbije, iz Rasa, starog sedišta Srbije. Tako da, daće Bog za 3 godine, evo sad vam pričam, vidjet ćete kako stvari idu. Stvarno Amerika više ne postoji, Evropska unija se ukida apsolutno, preći će se na neke druge monete. Da, Rusi dolaze na veliku teritoriju Evrope, a mi se vraćamo na svoja vekovna ognjišta. Zato nikada nismo izgubili ni jednu bitku, jer mi nikada u istoriji srpske civilizacije nismo osvajali tuđe zemlje, nego smo samo branili naša vekovna ognjišta. Hvala vam najlepše. Hvala, Željko. Mi ćemo onako kako je sa Sajmom dogovoreno završiti pre 16 časova, znači 5 minuta ranije, malo to ovako figurativno kažu 5 do 12. Ja samo imam jednu molbu da vidim na jedan indirektan način ko smo mi, zašto smo opstali i kakva nam je budućnost. Ovde sa moje desne strane sedi budućnost Srbije, Jana Ikonić.
malo ima neke simbolike, ikona budućnost Srbije. To je dete koje nije imalo pojma da će se naći ovde pored nas, malo smo njeno poverenje zlopotrebili i zamolili je da bude duša ovog skupa. Ja ću je pitati da u par reči samo kaže šta ona misli, šta je danas naučila i da li će ovo što je danas čula zapamtiti. Jano, izvoli. Srpskinje su najlepše žene na svijetu. Hvala najlepše s onima koji ste sebi dali vremena da nešto čujete, jer bez sabornosti nema nam budućnosti. Hvala vam najlepše, uzdravlju bili i vidimo se sljedeće godine na ovom istom mjestu. Prijatno.